Veliko mi je zadovoljstvo da danas u Grand magazinu važe za jednog zaista i vaspitanog i pristojnog i fantastičnog momka koji je pobedio u Zvezdama Granda i čitajući komentare, malo sam se prisjetila kako je to tada bilo, pa skoro pre dve godine, shvatila sam da zaista je on onako jednoglasno odneo tu pobedu, a vidjet ćemo šta se dalje odvija u njegovom životu. Nismo se dugo družili, Mahir Mulić, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, bolje te našao i veliki pozdrav svim gledaocima, hvala na ovakvoj najavi. Sve su to samo činjenice, ja samo onako prenosim. Trudim se da nemam onaj kao subjektivni stav, ali koliko uspem u tome, toliko i želim. Lagano, lagano. Si dobro, kako si? Dobro sam, Mašal, jedva sam čekao da dođem i vjeruj mi, malo samo promjeni, jer sam, kako sam se vratio iz Podgorice s nastupa, prehlada me nekako savladala, tako da sam nekoliko dana baš bio zakovan za krevet, tako da jedva sam čekao da dođem i evo me stigao sam u Beograd, tu sam. Bravo, bravo, neka si došao, stvarno smo i dugo i dogovarali ovo tvoje gostovanje i tako da mi je baš... Uvijek sa mnom nešto komplikovano. Nije, nego prosto je nezgodno i zbog posla, sve to razumljivo. E sad kada govorimo i o tvojoj daljoj nekoj karijeri, ajde, to je i nekako najsvežije, jeste nominacija za MAC Awards koji se održava 26. januara u kategoriji za narodnu pesmu. To je upravo ova pesma koju smo sad čuli. Da. Pa šta da ti kažem, ja sam se nekako iznenadio kad sam vidio da su me objavili tamo na Instagramu da je moja pjesma nominovana i da stvarno ima veliki broj glasova kod naroda, što mi je jako drago. Ne znamo šta će se izdešavati do kraja glasanja. Ako se desi pobjeda, desi, ono, mislim, naravno, svako priželjkuje, ali ja ću svakako doći na tu gala večer, tako da, ne znam, to je jedan lijep povod za sve nas izvođače. Naravno, lepo oni sve to organizuju, onako, meni se sve to sviđa, ja to gledam kod kuće, onako, kao da je neki, ne znam, dodela nekog Oscara, meni se to jako dopada, ali kažeš, iznenadio si se. Zašto si se iznenadio? Pa zato što pjesma je dobacila do publike, ali nisam znao da je baš toliko da bude nominovana za pjesmu godine. Tako da, ne znam, to meni je baš drago, jer pogotovo nekome koji je na početku, to je jedan, onako, može se reći, jako dobar vjetar u leđa. Tako da, meni je najbitnije samo da radim, da nastavim da radim i to je to. Ili ima posla? Ima posla, sad se radilo, hvala Bogu. Dakle, čitav novembar, decembar, evo i januar, za vikend idemo, to je za naredni vikend idemo u Luksemburg, onda u Holandiju, pa poslije toga u Brisel, pa onda Podgorica opet, pa svašta. Bilo je tako po Bosni, bilo je Crna Gora, Njemačka, tako da stvarno se radilo i to mi je baš drago. Mašala, što bi ja rekao. Da, što bi ti rekao. Sada kada govorimo o Zvezdama Granda, o pobedi, sada sa ove nekako vremenske distance, možeš li da shvatiš koliko si zaista možda i bio opterećen samom tom i pobedom? To je fantastična stvar, ali velika odgovornost. Mnogi su, sva ta silna očekivanja koja nekada ljudi nam nesvesno nametno ume da optereti. Da, i to kako, ta očekivanja, pogotovo ona i dan danas postoji, jer i dalje ljudi očekuju od tebe, hajde sad dao si se u to, hajde sad da vidimo rezultate. Naravno, ja uvijek to pominjem i to onako znam i komentarisat sa kolegama, recimo i sa Mirzom i sa Isakom i sa, ne znam, eto, od nas mlađih kolega, Mirza ne spada u taj koš, ne je vezi. Pa dobro, ali generacijski, da. Zezam se, da. Tako da komentarišemo kako je jako danas teško naći dobru i kvalitetnu pjesmu za nekoga koji ima da pokaže neki raspon glasa, emociju u glasu. Tako da je u ovom danas modernom svijetu jako teško naći, ali bi se samo vratio na Marinu pjesmu, dakle nije nevezano za ovu temu. Ona je uspjela da pokaže i tehnički šta je, kako treba da se zvuči i emocija je tu bila i poslala jako dobru poruku sa novom pjesmom Dobar vam dan, tako da Maro, svaka čast. Koliko je važno da se koristi se malo u neke negativne svrhe muzika, ne mislim sada neki klasični pop, nego tekstove, ako pogledamo nekih pretežno trepera, gde se propagiraju
narkotici, blud, Rolex, ne znam, nije marke razne. Mnogo se nekako isprostituisala muzika. Pa tekstualno da, ono, tekstualno da, tako da, ne znam, mislim, ti momci i djevojke koji radi taj posao, mi možemo da pričamo šta hoćemo, ali oni danas pune i klubove, Music Week festival je isto bio, ja mislim, tako da je stvarno puno... Oni imaju publiku, to je... Tako, imaju svoju publiku i to je nešto za poštovanje. To u kakvom danas svijetu živimo, Bože moj, ali eto, ja sam, hvala Bogu, jedan od tih pjevača koji nekako gleda da gaji tu pismenost kroz tekstove, kroz muziku. Ja sam svedočila tome da ti zaista biraš onako, malo si, ja ću reći... Malo sam potežak. Malo si potežak. Malo sam potežak, jesam. Sad zamisli kako mi je cura tek naći. Pa čekaj, dotle ćemo doći. Ali jesi onako, znaš šta hoćeš i šta nećeš i to je dobra stvar. I nisi dozvolio, ipak iako si na početku te diskografske karijere, nisi dozvolio da razni utiču i kažeš, e, okej, ajde, ovo ću snimiti, nego si baš snimio ove dve pesme koje se tebi sviđaju, je li tako? Tako je, ali bilo je u početku malo priče oko toga da li treba da se prilagođavam nečemu. Mislim, naravno, svi se mi negdje, pogotovo na brzim pjesmama, podilazimo publici, to je sasvim normalno i to je taj, daj da se veselimo, daj da držimo svi zajedno ritam taj. Tako da, ne znam, je to nekako bilo, je tu našlo se nekih pjesama, pa budu po dva mjeseca, ja odim, otpjevam demo, pa se vratim, pa opet slušam, pa mi nije to, pa neki ljudi koji su oko mene, isto koji me savjetuju, mi kažu, je, pa ovo bi ti bilo dobro, ovo nije... Ali opet ja zadnji donesem tu odluku i hvala Bogu da je dobacilo do ljudi ovo što radi. I tek će. I tek će, ako Bog da. I tek će. E sad, jel misliš da si opravdao titulu pobjednika Zvezde Granta? Pa mislim da je pravdam. Mislim da je pravdam, nastojim da je pravdam. I to je to, sad idemo da radimo dalje. Nema stajanja. Sad ovo je maraton, ja to tako gledam. Karijera je maraton i karijera nije samo jedna trka na 100 metara kao što je, na primjer, takmičenje. I čak i u takmičenju ja sam razmišljao samo između krugova, dakle između 4., 5., 5., 6., šta sljedeće da se pjeva, šta da se radi. Naravno, želio sam to finale, naravno, desila se i pobjeda. Ali bitno je raditi step by step i eto, imati neku vjeru da radiš nešto dobro, da imaš neku svrhu, neku misiju. Ali slični su putevi, nekako, rekla bih, od Mirze Selimovića i od tebe. Samo ti uzmi vodicu. Pa šta znam, nekako. U tom smislu, pobeda, zaista vas ljudi vole, pevate, neki bi rekli slično malo. Ja sad to ne znam, meni je to sve prelepo, jednako lepo. Pa da, komentar ću mnogi da... Jedna pesma, druga pesma, pa onako polako, korak po korak. Ne preterujem kad su to tako? Ja očekujem stvarno da se desi sve ono lepo što se desilo i Mirzi. Hvala ti. Najiskrenije. Zato što sam pratila Mirzin početak i sam ovdje baš tada i počela da radim. Da. Hvala ti puno na tome. Mislim... Ja nekako volim da se poredim sa samim sobom. To mi je nekako veći izazov. Naprimjer, da budem bolji nego što sam juče. Da jedem manje slatka nego što sam jeo. Jel ti uspjela? Tu i tamo kao. Ali hvala Bogu, eto, sve ide svojim nekako tokom. I sad gledam ovaj video. Ajde, koju emociju imaš kada gledaš ovo sada? Najiskrenije. Nejasnoća. Nejasnoća šta se u tom trenutku desilo. Mislim, nenormalna i sreća, ali nejasnoća šta me ovo majko sad zadesi, znaš. Onda ujutru kad sam se probudio, ideš, daješ jedan intervju, drugi, treći, ne znam, ja u roku 10 dana. Jesi očekivao sad, mislim, kad kažeš nejasnoća, opet je to stanje šoka. Pa jeste stanje šoka. Sad, da li sam očekivao, pa i ne znam baš, ali eto, nekako sam ovo sve priželjkivao. Da, normalna stvar.
Ali dobro, imao si ti, boga mi, mnoge simpatije tokom takmičenja. Mislim, sigurno si pratio, vidim da i sada nekad odgovaraš na YouTube-u. Da. Imaš tu interakciju sa svojom publikom. I takako, pa mislim, ja sam tu zbog naroda. Ja zabavljam narod, pjevam narodu, izvodim, prenosim neke poruke narodu. Tako da, nekako ja nastojim da ostanem na tom putu. To meni sekunde nije teško, jednostavno. Jedan dan kad sam neraspoložen, onako treba negdje da odem, recimo da se vidim sa prijateljima ili neki sastanak, gledam da to odgodim za neki sljedeći dan, jer ako ja nisam raspoložen danas, a ljudi su navikli da me gledaju raspoloženog, reći je vidio onog, znaš, on nije onakav kakvim se predstavlja. A ja sam zapravo takav kakav jesam, ali jednostavno sam danas neraspoložen, sutra jesam, Bože moj. Mislim, samo smo ljudi. Da, da, da. Imamo razne dane i situacije. Tako i da ništa meni ne predstavlja, hvala Bogu, tegobu i ufotkat se sa fanovima i tako dalje i tako da... Srećan si. Sretan, hvala Bogu. Ej, baš mi drago zbog tebe. E, ali sad dolazimo do one zanimljive tebe. Popiješ malo. Ljubavi. Čitala sam, novine su prenosile da ti je teško, ne, raskinuo si vezu zbog manjka razumevanja, to jest postojanje više nerazumevanja. Šta to znači? Tako je. Pa to je bilo nekad prošle godine, sad mogu reći prošla godina, proljeće. Jednostavno bio sam stalno na putu i onda kad se vratim da se vidim sa djevojkom, nešto stalno sam umoran, ali nije majke mi to kao neki izgovor ili bilo šta, nego sam stvarno bio ono umoran. Ti znaš na kraju krajeva kako je baviti se ovim poslom i ono... ne, ja znam kako biti devojka. Dobro, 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 ok. Ali onaj, vezana za to, nemam tu ništa puno da dodam. Jednostavno, treba puno razumijevanja za ovaj posao kojim se bavimo. I to je to negdje. Sam sam po sebi težak, sam po sebi sam nekad komplikovan, pa sam sebe nerviram. Tako da... Ti je teško da nađeš devojku. Treba naći drugu stranu koja će da razumije to sve. Pogotovo kad izlazi pjesma, tad je stvarno ludica. Onda 7 dana sam tu, kao prisutan sam, ali i nisam prisutan. Nešto si mi rekla prije 5 minuta, molim te da mi reci šta si rekla, znaš. Znači, u stvari, manjka razumevanja kod tebe, neko druge strane. Neko druge strane? Ne, ja ću ti... Aha, okej. Da ti razumeš da treba. Iz ličnog iskustva, jel? Pa ne, nego kao, ne postojim nikad sam na putu, ne postojim nikad ni pesma izlazi. Znači, treba ti da budeš verovatno taj koji malo više razume i tuđe potrebe. Pa negdje i to, mislim, slažim se tu, ali treba naravno iz druge strane. Meni sad trenutno odgovara da budem sam, lijepo mi ovako, taman. Pisalo se nešto o Jayli. To me nekako iznenadilo. Znam da ste prijatelji, međutim povezali su vas da ste u ljubavnom odnosu. Pa dobro, šta sve mediji neće napisati. Je li to bila istina? Pa, mislim, u tom trenutku... Sjećam se u takmičenju Jayle, ja smo bili na kafi tih dana ovdje u Beogradu, onako smo se našli. I samo smo objavili sliku i to je počelo da se piše. Ničim izazvan je to ono što se kaže. Tako da što se toga tiče Jayle, ja imamo odnos kao kolege, kao što ja tebe podržavam u tvom poslu. Mislim, to je sasvim onako normalno, drugarski, prijateljski. Tako da u tom smislu smo mi onako bliski, tako da... Je li teško naći prijatelja na estradi? Pa negdje jes, negdje i nije. Ne znam kako bi ti to opisao. To stvarno treba dobro da odvagaš ko će ti biti zapravo prijatelj na estradi, ko ne. Naravno, oni koji su uvijek bili iskreni sa mnom, mislim, barem ja koji mislim da su bili iskreni sa mnom, ja sam uvijek iskren. Tako da, s moje strane, uvijek postoji iskrenost. Možda nekad nešto ne kažem više, odnosno ne otkrivam stvari toliko o sebi, ali uglavnom svi oni sa kojima sam jako dobar znaju na čemu sam. Isak i ti zaista ste bili favoriti
I nekako su se izdvajali, znaš kako to onda krenu novinski natpisi posle tvoje pobjede, ko je pobednik. Ne znam, to mi je čak i Žika prošli put kad sam bio govorio kao Isak ti je ukrao slavu, ne znam, i to je pokušavao vjerovatno neki naslov da nam smijesti, da nas zavadi, malo čigari i hoće da nas zavadi, ali neće nas zavaditi. Ali ste uspjeli uprkos i pitanjima i novinskim natpisima, ja znam da se vi, onako od samog završetka zapravo, ja vas od tad znam, zaista se držite zajedno i rekla bih da ste podrška jedno drugome. Pa to je negdje, ja bih rekao, najbitnije od svega, da smo jedni drugima podrška, da jedni drugi guramo, da dajemo vjetar u leđa, jer sutra će se desiti, ne znam ni ja, za 10, za 20 godina, ili će Isak, ili ja, ili Mirza, ili ne znam ni ja, bilo kod Džela, imati svoj solistički koncert i onda ćemo doći zajedno pjevati. Tako da to su neke lijepe stvari, to je nešto u što ja vjerujem da će se ako Bog da desiti, sad treba godina i godina. Kada ćeš objaviti pesmu koju si ti napisao? E pa ti znaš za neke stihove, ali tako? Da. Tako da ostalo mi je samo da napišem refren. Ne mogu nikako refren da napišem. Strofe imam, ali... Prelepa je pesma. Hvala ti, hvala puno. Tako da, eto, ne znam čime pukne neka inspiracija, ono malo neka depresija. Pa nije bilo, tako da, ali eto, nadam se da ću... Je li imaš ambiciju zaista da se baviš i pisanjem i da budem kao kantautor? Da budem kantautor. Pa šta znam, mislim, volio bi, sad toliko ne obraćam pažnju na to, odnosno ne dajem značaja tome, koliko više autorima koji su naravno provjereni u svom poslu, počev od Baneta, počev od Braje, počev od Darka, tako, ne libim se otići ni kod bilo koga, ne libim se pitat za bilo koji savjet, to je isto nešto što mene vodi. Dakle, ja stvarno znam biti dosadan nekad nekim starijim kolegama ili tako i autorima, jer stalno ispitujem, sve me nešto zanima, znaš, isto dijete radoznalo tek kada je krenuo u školu. Ali ja nekako gledam da je to neki put rasta, put kupovine znanja, tako da, eto. Šta bi rekao svim ovima koji se sada takmiče u Zvezdama Granda i možda pretenduju da budu upravo oni taj neko pobednik, koji savjet bi im sa tvojim dosadašnjim iskustvom dao? Ako vjerujete u sebe, ako vjerujete u svoje kvalitete, morate uspjeti, morate slušati mentore, i sve će ako Bog da na svoje doći. Lako je reći veruj. Lako je reći, ali znamo okolnosti da nekada... Izgleda samo to ide po sebi. Evo ti, na primjer, ti isto vjeruješ u sebe, vjeruješ u svoj rad. Normalno, je li tako? Ali to samo po sebi dolazi. Nemamo toliko sad vremena da ti ja ispričam. Šta mi je, što bi rekao? Da ti kažem šta mi je. Čekaj, da te pitam, molim te, je li bilo trenutaka da si pomislio zaista da batališ muziku, da se baviš nekim drugim stvarima? Naleti to na sedmičnoj bazi više put, znaš, mislim, i ne samo meni, nego bilo kome. Svima, ali mene sad zanima. Bilo kome ko se bavi ovim poslom. Tako da naleti jednostavno, da li je to put kojim treba da pođem, da li je ovo ovako, onda sutra dođe, izrodi se dan, hiljadu ti nekih informacija u glavi, nastupi, idi u studio, idi vamo, idi tamo. I nekako vidiš da čak i kad se malo umoriš, da je to neki slatki umor i da vrijedi radit, da jednostavno voliš to što radiš. To je, ja mislim, najbitnije. To je moja glavna prekretnica i ne mogu jednostavno više da radim stvari napola. Ili ću rad kako treba, ili neću nikako. Tako da ja sam se odlučio na ovaj korak. Šta to znači? Da nećeš narodnu pesmu da snimiš? Narodnu pjesmu, ne mora to značiti, mislim, možda ću... Malo se šalim iz razloga zato što je tvoja pesma u kategoriji narodne muzike, koji potpuno, mislim, izvinjavam se, evo javno da kažem to, ja ne ukra muzički ću reći. Nije mogla biti veći pop, je svrstano u kategoriju narodne. Ali to je najveća pop muzika u kategoriji narodne. I tako nekako, ali neka ne ljutim se, ja nisam. Nema vez. Lagano. Čekamo novu pesmu.
ako Bog da. Eto, ja uveliko radim na njoj. Bravo. Nemoj sad da ti otkrivam šta kako. Ne, ma kakvi. Ali eto, uglavnom, bitno je samo da se radi. Već sam kontaktirao neke autore i tako da... Ma reći ti da si ti težak i čovek i težak za saradnju. 100 kila imam, otprilike, znaš kao. Polako. Požuri, polako. Pa jeste lagano, šta? Bolje je objaviti kvalitetno nego bilo šta. Hvala ti najlepše na gostovanju. Hvala tebi i veliki pozdrav svim gledaocima. Ajde, slušamo još jednu tvoju pesmu.